Vodosnabdevanje 250.000 građana sa sistema razavije uredno, ali se zbog vremenskih uslova može očekivati da u avgustu dotok vode bude manji. Iako su visoke temperature i nema kiše, nivo na vodozahvatu Ševelja, odakle se snabdevaju Arilje, Požega, Lučani, Čačak i Gornji Milanovac, je zadovoljavajući i sada je oko 2000 litara vode u sekundi. Danas imamo proticaj na rezavu oko 2000 litara u sekundi, odnosno 2 metra kubna vode u sekundi. Za vodosnabdevanje se troši blizu 700 litara vode. Oko 700 litara vode je biološki minimum. Praktično za vodosnabdevanje imamo raspoloživih još 600-700 litara vode u sekundi. Za sada nema bojazni da će biti restrikcija vode. O eventualnim restrikcijama u slučaju da visoke temperature bez kišnih padavina potraju i uz povećanu potrošnju vode i opadanje vodostaja rzava, potrošači će biti blagovremeno obavešteni, kažu nadležni u javnom preduzeću za vodosnabdevanje rzav. Mi svakodnevno pratimo taj proticaj i držimo ga pod kontrolom i od mera koje planiramo da preduzmemo u slučaju da dođe do proglašenja restrikcije, dogovor je sa Ministarstvom poljoprivrede, a podnesemo zahtev za smanjenje biološkog minimuma kako se ta restrikcija ne bi značajnije osjetila. Situacija je pod kontrolom, mi ćemo redovno obaveštavati javnost kakva je situacija. Mislimo da u narednoj sedmici ne bi trebalo da dođe do restrikcija, a sve zavisi od vremena koje je pred nama, da li će se ovako toplo vreme i suša nastaviti. Uglavnom, kvalitet vode je dobar i javnost će biti blagovremeno obaveštena o merama koje preduzimamo u javnom preduzeću Rzav. Nadležni javno preduzeće Rzav apeluju na potrošače da racionalno koriste vodu sa gradskog vodovoda kako bi se obezbedile dovoljne količine za kontinuirano snabdevanje svih korisnika, jer izuzetno visoke temperature, pad vodostaja na Rzavu kao i pad nivoa na drugim izvorištima mogu da dovedu do restrikcija vode.